Dobre, kaži nešto. Evo ga, prošao je čokoladni. Ja, bože, pa, samo da snimaj. Ajde, snimaj. Ospođer. Snimaj ljuka. Dok je gleda. Dok je ukrenula glavu. Ale, pa što obučenje? Ti misliš ona nas razumije? Ja vam kažem. Pa možda, otko znaš? A? Možda je naša. Ja mislim da da. Pa što ima vez? Bezobrazno si strašno. Pa ko veren jako jedan. Pa šta si ti sad, ko bići, ali mogu da se vidim, ja te snimam, a ti daj da vidim kako izgleda. Pa kad završiš, daj. Oči. Zajde, ajde.